trenutni haos na Nisu u Bijeljini. Gorivo je jedino na Nisu 2,65, Nešković ništa, 2,79. Kakav nam se ljudi haos sprema, ko zna. Ovo je propast. Evo čekam već, koliko čekam? 10-15 minuta smo u redu, već ne miči. Kanister se, druže moj, sipaju. Strašno. Jad, šta će biti s nas, druže moj, ko zna. Nešković totalno prazan. Katastrofalne cijene za gorivo.